Poštovani gledaoci, dobar dan. Pozdravljam vas u ime Hronike nacionalnih manjina. Moje ime je Nataša Obračević, a u nastavku možete pogledati. U današnjoj Hronici nacionalnih manjina razgovaramo sa Aleksandrom Nedeljkovićem o aktuelnim dešavanjima u romskoj zajednici, kao i o situaciji u manjinskim medijima. Gospodine Nedeljkoviću, dobar dan i dobrodošli u Hroniku. Dobar dan i vama i hvala na pozivu. Evo, za sam početak razgovora, zanima me kakva je trenutna epidemiološka situacija u romskim naseljima i ima li obolelih? Znate, romska naselja inače imaju dosta velikih problema kada su u pitanju različite infrastrukturne, mogu slobodno da kažem, greške. I sada kada je epidemija uzela maha, veliki broj tih romskih naselja prosto ili nemaju vode, ili nemaju struje, ili nemaju kanalizacije. I zato sam na početku rekao da je zaista ta infrastrukturna situacija katastrofalna. Samo velikom srećom nije bilo velikog broja zaraženih pripadnika romske zajednice u tim naseljima, ali takođe mogu slobodno da pohvalim i moje sunarodnike zato što su se zaista pridržavali svih mera koje su dolazile sa različitih strana. Iako je bilo jako teško održavati higijenu bez vode, struje, oni su uspevali da zaštite i sebe, ali pre svega svoju decu, da ne dođe do nekih velikih katastrofalnih zaraza, jer bi to onda značilo da u romskim naseljima, ukoliko bi se tako nešto dogodilo, čitava romska naselja bi bila zatvorena, a imamo naselja i na jugu Srbije, ali i u Beogradu, gde živi više od 5000 Roma. I onda bi to zaista bilo katastrofalno, naročito ako uzmemo u obzir i njihovu stambenu i njihovu infrastrukturnu, te infrastrukturne probleme koje imaju, ali kažem na svu sreću i zato što su bili jako odgovorni, jer smo svi mi se trudili da maksimalno apelujemo na njih, ipak nije došlo do većih zaraza u tim naseljima. I broj obolelih Roma u Srbiji je jako, jako mali. Da li će se i na koji način rešiti radni status pedagoških asistenata u osnovnim školama, s obzirom na to da je Ministarstvo prosvete predložilo nove pravilnike o njihovom radnom angažovanju? U poslednjih otprilike mesec dana dešava se nešto jako loše po pitanju obrazovanja romske zajednice. Znate, mi kada imamo prilike da razgovaramo sa različitim donatorima ili sa međunarodnim institucijama ili organizacijama, prvu stvar koju oni pomenu, a kada hoće da pohvale romsku zajednicu i Republiku Srbije, oni kažu pedagoški asistenti i zdravstveni medijatori. To su neke dve osnovne pozicije koje su formirane i ti ljudi su počeli da rade još pre desetak i više godina. Prvi asistent se pojavljuje u osnovnim školama i predškolskim ustanovama još 2002. godine. I sada, zaista se tu vidi pomak. Zaista ti asistenti su imali prilike da se susreću sa različitim poteškoćama kada je u pitanju obrazovanja, ali ne samo to. Zato što asistent ne radi samo u školi, on radi sa lokalnom samoupravom, sa lokalnim institucijama, sa roditeljima, sa nastavnicima. I onda, otprilike pre mesec dana, je dopuna jednog pravilnika koji je donet negde krajem prošle godine, tačnije u decembru prošle godine, i sada ta dopuna kaže da radni pravni status svakog asistenta će zavisiti od broja učenika, što do ovog momenta nije bilo. I to u praksi znači da samo oni pedagoški asistenti koji u svojim osnovnim školama imaju 50 i više deteta romske nacionalnosti koji rade
po IOP 1 ili IOP 2, to je onaj individualni obrazovani proces. Dakle, samo po po tim mogućnostima će oni ostvariti 100% normu, odnosno imaće platu u 100% iznosu, koja u Srbiji iznosi nešto oko 38.000 dinara. E sada, pošto gotovo ni jedna škola u Srbiji nema 50-oro dece romske nacionalnosti koji će raditi po IOP 1 ili IOP 2, toga nema ni u Vranju, toga nema ni u Nišu, nema ni u Beogradu, a za ostala manja mesta neću ni da komentarišem. I šta se sada događa? Pa zar sada ministarstvo prosvete pokušava da romsku zajednicu vrati 30-40 godina unazad, da nas pod znakom navoda nateraju da decu romske nacionalnosti koja pohađaju osnovnu školu po redovnom procesu i po redovnoj nastavi kategorizujemo u IOP 1 ili IOP 2? Pa izvinite, ali što se mene tiče, ja sam to odbio. I nisam hteo da tako nešto radim. Iako u mojoj školi u kojoj sam ja bio angažovan ima 35 dece romske nacionalnosti, a od toga svega 4 ili 5 deteta koji zadovoljavaju kriterijume da rade po IOP 1 ili IOP 2. Naravno, ja nisam hteo da prihvatim taj način angažovanja, jer ja neću da dobijam platu od 38.000 dinara, a da deca romske nacionalnosti samo zato što ću ja ispuniti svoju radnu normu, da se vrate 30 ili 40 godina unazad, jer se sećate, tada su postojale one takozvane specijalne škole. Pa većina učenika tih specijalnih škola činili su pripadnici romske zajednice. Sad se neko pametan iz Ministarstva prosvete setio da sličnu stvar uradi, s tim što ih neće sada diskriminisati na taj način i praviti segregaciju u specijalnim školama, već će stvoriti IOP 1 i IOP 2, i to taj veštački IOP 1 i IOP 2, kako bismo za Boga mi asistenti zaradili platu. Pa izvinite, ali ja to nisam hteo da prihvatim. U ovom momentu, u poslednjih, dakle, nedelju ili dve dana, Asocijacija pedagoških asistenata pokušava da taj pravilnik obori, odnosno da ga promeni. Nacionalni savet romske nacionalne manjine je zajedno sa predstavnicima asocijacije dogovorili su plan kako će nastupiti ka Ministarstvu prosvete i pokušaće da taj broj sa 50 deteta romske nacionalnosti spuste na 20, što je opet mnogo i što je opet problem za manja mesta. Dakle, ako govorimo o većim mestima, 20 dece romske nacionalnosti će se možda naći za IOP 1 ili IOP 2, ali kada su u pitanju manja mesta koja imaju 3 ili 4 škole u opštini i ne prebacuju, recimo, veći broj od 500, između 500 i 1000 Roma koji žive na tim teritorijama, to opet neće biti, opet i kriterijumi neće biti zadovoljeni. A glavno pitanje je možda, šta se krije iza svega ovoga? Evo, ja ću biti potpuno otvoren i potpuno iskren. Krije se jedna vrlo prosta stvar. Šta će ovoj državi obrazovani Rom? Pa šta će uopšte ovoj državi obrazovan čovek, bez obzira koje nacionalnosti pripada? Jer, kako da vam kažem, kako će politički oponenti i različite političke stranke zloupotrebljavati obrazovane ljude? Pa obrazovanog čoveka ne možete kupiti za 1.000 dinara. I ne možete ga kupiti za litru ulja. To je u stvari suština. Jer, pazite, ja ću vam izneti podatak na osnovu istraživanja u kome sam ja lično učestvovao sa UNICEF-om i sa još par međunarodnih organizacija, koji kaže da do 2005. godine mi smo u Srbiji imali jedva 0,6 visokoobrazovanih pripadnika romske zajednice. Kada se slično istraživanje radilo 2019. godine, dakle, pred kraj 2019. godine,
Mi smo imali 6,7 visoko obrazovanih Roma u Republici Srbije. I to je nešto samo za nekoliko procenata manje od republičkog proseka. Ja znate, kod većeg stanovništva se to kreće negdje između 10 i 15, zavisi od područja, ali evo recimo kod Roma, dakle samo za desetak i malo više godina, taj procenat je porastao višestruko. E sada ja vas pitam i sve vaše gledalce, jel znate koliki će procenat biti za 20 godina? Ako se ustanove afirmativne mere, ako svako dete koje je u srednjoj školi ili na fakultetu dobije stipendiju, dobije mogućnost da budu u domu, to je sve ono što ovog momenta imamo. I to je sve ono što je još 2005. godine Nacionalni savjet Roma u saradnji sa Ministarstvom prosvete i tadašnjom vladom dogovorili. Dakle, sve se to još uvek radi u Srbiji. Ali nekom to definitivno smeta. Pa zašto bi pripadnici romske zajednice za 20 godina imali 40 ili 50 hiljada visoko obrazovanih Roma, pa kako ćemo ih zloupotrebiti na izbori? Mislim da je to u stvari glavna poenta u celoj ovoj priči. Ne želim da politizujem ni jednu jedinu stvar kada su u pitanju Romi, ali oni politizuju nas. I u tome jeste stvar. Pa nećemo više biti živo meso, bar ja neću, govorim u svoje ime i u ime svoje porodice i svojih kolega sa kojima često razgovaram o ovome, mi svakako nećemo biti više živo meso i svakako nećemo služiti za raskusiravanje različitih političkih partija. I siguran sam da ćemo iznaći nekakvo rešenje kako da pre svega zbog dece i zbog njihovih roditelja asistenti ostanu u osnovnim školama i predškolskim ustanovama i da zaista rade posao onako dobro i kvalitetno kako su ga radili do sada. Kako napreduje strategija za socijalno uključivanje Roma i Romkinja u Republici Srbiji i kada se mogu očekivati akcioni planovi kao prateći dokumenti ovog strateškog akta, koji je inače Vlada Republike Srbije usvojila za period od 2016. do 2025. godine? Kao što ste već pomenuli, dakle, ta strategija je usvojena 2016. godine i ona je, kako bih rekao, na velika vrata ušla u našu zemlju, odmah nakon dekade koja je istekla 2015. Svi smo mi, dakle, svi mi koji se bavimo pitanjima romske zajednice, zaista te strategije očekivali mnogo više nego od dekade. Međutim, od strategije se nije dogodilo ništa. Dakle, strategija stagnira, bez obzira što je to obavezujući dokument, bez obzira što ga je Vlada Republike Srbije usvojila, bez obzira što smo dobili obećanja od različitih ministarstava da će se maksimalno potruditi da status, pre svega, romske zajednice u Srbiji bude bolji. Ali ono što smo mi definitivno propustili i nismo na vreme reagovali. Zašto se strategija zove za socijalno uključivanje? Pa romskoj zajednici nije potrebno samo socijalno uključivanje, već integracija u čitavo društvo, kroz različite faze. Strategija svakako uključuje onih pet ključnih faktora koji su najbolniji po pitanju romske zajednice, dakle od obrazovanja pa do tog socijalnog i zdravstvenog statusa. Međutim, akcioni plan je, dakle, jedan akcioni plan koji se po dogovoru i onako postoji u strategiji usvojen na dve godine. Taj akcioni plan je usvojen odmah nakon strategije, dakle 2016. njegovo važenje je bilo 2018. godine i verujte mi, osim 30 stanova koji su izgrađeni širom Srbije, i za koje je potrošeno više od 8 miliona evra, ništa drugo se nije dogodilo, pritom taj novac je dobijen iz različitih IPA fondova Europske unije. Dakle, država u tom smislu apsolutno ništa nije uradila i po svemu sudeći nemaju nameru da nešto rade. Postoji
nekakav napredak po pitanju stanovanja Roma. I evo, pre nekoliko dana je ministarka za građevinu Zorana Mihajlović zajedno sa predstavnicima Romskog nacionalnog saveta u Prokuplju podelila ključeve za 12 porodica, 12 stanova. I to je u redu i to je zaista za svaku pohvalu. Međutim, da li ćemo na svake dve godine graditi po 12 stanova tuđim parama, dakle ne govorimo o novcu vlade Republike Srbije, nego govorimo o novcu Svetske banke, Evropske unije ili nekih drugih međunarodnih organizacija, i da li je dovoljno da samo neko od ministra dođe na 6 meseci ili na 12 meseci da se uslika pri podeli različitih ključeva ili različitih sertifikata kada je u pitanju zapošljavanje, i da time govorimo na sav glas kada odemo negde napolju i kada nas neko pita iz Evropske unije kako napreduje strategija i kako napreduje integracija romske zajednice, mi da kažemo, pa evo, izvolite, imamo nekoliko fotografija, podelili smo nekoliko ključeva za 2 godine. Pa izvinite, ali to nije integracija. Izvinite, ali to nije strategija koju smo mi pisali. Izvinite, to nije ono što su se dogovorili 2016. godine. Kada su u pitanju akcioni planovi, ja se iskreno nadam da će se neko setiti da do decembra ove godine usvoji taj drugi, evo, mi smo prosto godinu i po dana bez akcionog plana, koji je osnovni pratići dokument. Jer strategija ne može da se razvija, ne može da se ništa implementira, dok akcioni plan prosto to ne, dok nas ne uputi u sve to. Pošto godinu i po dana nije usvojen akcioni plan, naravno godinu i po dana se ništa ne dešava. Postojalo je nekako koordinaciono telo koje je trebalo da prati strategiju. To koordinaciono telo se sastalo jedno dva i po puta otprilike za sve ovo vreme. I apsolutno ništa nisu uradili. Ali apsolutno ništa nisu uradili. Čak nisu mogli da nađu nikakvu kancelariju, nikakav broj telefona, neku mail adresu gde ljudi mogu da se obrate za nekakvu pomoć ili prosto ako imaju neku nejasnoću, neko pitanje, pa čak ni to nisu uspeli da urade, iako na čelu tog koordinacijnog tela je trebalo da bude ministarstvo za građevinu i Zorana Mihajlović je trebalo da predsedava ovaj tim telom. Ja mislim da ona jednom otprilike došla, jednom je došla premijerka Ana Brnabić i možda su se oni međusobno sastali još jednom, i to je sve za ove 4 godine. Pre nekoliko nedelja je formirano nekakvo novo telo, na čijem čelu je sada premijerka u odlasku Ana Brnabić. Opet su okupili nekakve različite organizacije, stručnjake za različite oblasti. I ja sam, mogu slovno vam kažem, skeptičan po tom pitanju. Ja ne znam čemu to služi, da li će se uopšte sastajati, šta im je namena, da li će oni predložiti sada taj novi akcijni plan po kome da treba da se radi 2001. i 2022. I ne zaboravite, strategija nam ističe 2025. godine. I evo ja sada sve činioce vlasti pitam, a šta ćemo nakon 2025. kada prođe taj dokument koji ste vi sami usvojili? Vi ste ga sami pisali, sami ste ga usvojili. I šta ćemo onda 2026. kada sve to bude prošlo? Jer se vraćamo u 72. ili ćemo pokušati da živimo kao građani 21. veka? To ostaje da se vidi. Ponavljam, skeptičan sam i ne znam da li će se nešto po tom pitanju uraditi. Kakva je trenutna medijska slika romske nacionalne zajednice u Srbiji? I da li možda imate informaciju koliko ima medijskih kuća koje u svojoj programskoj šemi imaju program na romskom jeziku? Ja bih na početku svog odgovora pre svega napravio jednu malu digresiju i dao neke podatke koje su jako važne po pitanju medijske slike Roma. Dakle, mi smo ranije, do pre 10 godina, imali jedva 2 ili 3 televizije ili 2 ili 3 radijske stanice koje su uopšte htele da emituju nekakav program na romskom jeziku. Danas je to neuporedivo drugačije i neuporedivo bolje.
I ja sam zaista zahvalan svim urednicima tih televizija i tih medijskih kuća uopšte koje su spremne da govore o pripadnicima romske zajednice. I to ne samo kada je obeležavanje Svetskog dana Roma i ne samo u negativnom kontekstu kada je neki Rom nešto ukrao, nekog prebio ili uradio nekakvo nedelo. Ne, danas je to mnogo drugačije i danas je ta medijska slika neuporedivo bolja. Iskoristiću priliku da pohvalim definitivno i vašu produkciju koja se zaista, evo već dosta dugo bavi pitanjima svih manjina u Srbiji. I zaista imamo odličnu saradnju, jer i moja televizija na kojoj sam ja zaposlen ima odličnu saradnju sa vašom medijskom kućom i reemitujemo svaku vašu emisiju. I to je zaista za svaku pohvalu. Ono što bi možda moglo da se promeni jeste da preko ministarstva ili preko Nacionalnog saveta Romske nacionalne manjine, jer prosto savet ima pravo da osnuje svoj medij, bilo elektronski, bilo štampani. Dakle, tu je možda problem i tu možda bi trebali da radimo, da se prosto osnuju mediji koji će u osnovi imati romski jezik. Dakle, hvala svim medijskim kućama koji u osnovi imaju srpski jezik i emituju program na srpskom jeziku, a onda nam dodaju nekakve termine, pa imamo mogućnosti da nešto kažemo i da nešto govorimo na svom maternjem jeziku. Ali ovim putem prosto apelujem i na Nacionalni savet i na ministarstvo da se pozabave ovim pitanjem, da pokušamo da dobijemo nekakve medije, što štampane, što elektronske, na romskom jeziku. Mi imamo samo dve produkcije ovog momenta u Srbiji. To je Roma World iz Niša i mislim da se ROSA zove udruženje koje je između ostalog ima svoj internet radio i portal, oni su u Leskovcu, i to je otprilike to. I čini mi se da imamo još jednu radio stanicu u Valjevu. Eto, to su neke tri medijske kuće koje program emituju na romskom jeziku 24 sata. Dakle, to bi možda mogla da bude jedna od ideja. Između ostalog, vraćam se na strategiju, to tamo i piše, da ako hoćemo da pokrenemo nekakvu promenu, bez medija to nećemo moći da uradimo, a ako hoćemo da skinemo te teške terete koje nosimo kroz diskriminaciju, kada su te stereotipe, mi zaista moramo da često budemo gosti u ovakvim i sličnim emisijama, a da na kraju krajeva imamo i svoje medije gde možemo da predstavimo sve ono čime se bavimo i da prosto ljudi koji nemaju dodirnih tačaka sa pripadnicima romske zajednice, a takvih ima puno u Srbiji, da ne gledaju kroz prizmu diskriminacije i stereotipa na romsku zajednicu. Da prosto, kada vi njima kroz medijski pristup, na što plastični način, predstavite sve ono čime se bavimo, kakvi su Romi zapravo, čini mi se da ćemo tada imati još bolju sliku u medijima, i da ćemo tada sa ponosom moći da kažemo da mi jesmo pripadnici romske zajednice i ovo je naša kultura, ovo je naša istorija, ovo je naš jezik. Od vas očekujemo da to poštujete kao što mi poštujemo sve običaje, svu tradiciju i čitav istorijet Republike Srbije koja je definitivno naša zajednica. Gospodine Nedeljkoviću, hvala vam što ste govorili za Hroniku nacionalnih manjina. Hvala vam. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje Hronike nacionalnih manjina. Pozivamo vas da ove i mnogi druge sadržaje pogledate i na portalu minoritynews.rs. Možete nas pratiti i na Twitteru, Instagramu, Facebooku i YouTube kanalu. Hvala na pažnji i vidimo se za nedelju dana.